Dobar dan, dobrodošli u moj novi video. Danas pravimo ređene pljeskavice u sosu od pečuraka. Za to nam je potrebno meso, juneće, znači klasika, ono, biber, so, meso, to se dobro umesi, provere 24 sata u frižideru, pečurke, neutralna pavlaka, jedna glavica crnog luka i kačkave. Naravno, ne ovoliki komad, mnogo manje, ali sam izvadio samo ovo da bi mogu da snimim. Ajmo luk. Dobro, to smo završili. Pečurke se sada seckaju sve komplet. Mislim, prebacio se ovdje u činiju i posle završavaju u tiganju gde se trenutno prži crni luk. Evo, pečurke su naseckane. Luk se dinsta. I šta, idemo da pravimo pljeskavice. Male. Evo, ovako. Pa ćemo vidimo. Ha, omelet. Da, jednu stvar da vam kažem, verovatno sam govorio u onom videu gde sam pravio ćufte u sosu. Nikako meso kad pravite ćufte, pljeskavice, šta god, da ne platim, ne mlatim previše, nikako sa uljem. Voda. Prst umočite u vodu i radite meso. I evo da sam ja pravio pljeskavice, luk je, da kažemo, gotov. Ubacimo pečurke, samo moment, da se... Kod pečuraka, kao i uvek izgleda, wow, previše. One se svinstaju, smanje i to će da bude... Znako, ništa, moram da izmešam, pa ću zaustaviti se na... E, tako, pečurke su izmešane, sad vinstaju. Ovo ide u rejernu, samo moment. Napala. Na 250 stepeni, otprilike nekih 40 minuta, pa ćemo utvrditi kako napreduje. Pljeskavice su u rejernu, one se peku, a evo što ovaj duže, što je što će nam... Ovoj, pečurke polako su ispustile svoj sok i spala je gomila na minimalac, pa ćeš malo se uprži da se ukuva po tečnosti i onda ide pavlaka unutra, pa pavlaka da se kuva nekih desetak minut na tihoj vati, naravno. I ima ona tri nepisana pravila na belom papiru, da uz pileće meso ide jak ukusno beli luk, a uz junetinu ide crni luk, zato ovde nismo koristili beli luk koji nam je uvek rado viđen gost kupio. I evo, pečurke su gotove, mislim gotove. Spremne su za nalivanje neutralne pavlake. E tako, ovaj pavlaka je nasuta, ovo crno je biber. Ja biber volim svugde da bacim, kao beli luk. Nažalost, u ovoj kombinaciji beli luk ne ide. Evo vidite da ovdje je malo više pavlaka nego inače. Ali to je zato što će ići posle u tepsiju. Ali o tom potom, ništa, ovo sad na tišoj vatri ide krčkanje. I evo ga, sos od pečuraka se kuva, krčka. Evo imam kako napreduju pljeskavice. Lepo. Lepota jedna. Ništa, ovo je da kažemo još nekih, pa manje od 10 minuta vraćamo ih u rejernu. Sos je gotov. Opala. Evo, i pljeskavice su gotove. Gasimo rejernu. Ostavimo se to malo prohladi. Malo ulja, znači stvarno malo ulja. Dobre, pljeskavice se već prohladile. Pa i nisu, hoće da budu teški. To vidi u kadru
niko da uzme onaj pravi stativ za te stvari. Dobro, idemo znači jedan red ovih pljeski. Ovdje gdje je pauza. Sad idemo sos sa pečurkama. Da probamo da bude, da li će biti sosa za dva reda. Da ćemo pljeske da poređe ovako. Između. Nema to neke velike filozofije. Ko? Ubraj, još su vruće. Tako. Sad idemo sa sosa. Moment, ja se izvinjam ako idem malo ovako trapovo, ali šta da se radi, sam snimam, sam kuvam, tako da ovaj, kad sam kući, ona mi supruga pomaže, a ovako, u principu ja to sve sam. E, ja sad kad se to ogoli, tek sad malo bacim soli preko sosa, jer dešava se da pljeskavica pusti dosta soli i onda bude presmano. Znači, uvek možete dosoliti. Ne možete odsoliti. I sad prelazimo na kačkavalj koji se renda od ozgo. To ćemo snimiti u timelapsu da brže prođe. Vidjeli ste kako ovo izgleda. Znači, ne treba tu pretjerivati sad, ne znam, kilo kačkavalja. Čisto da se ovo pokrije i da se on ubaci u reru na 10 minuta. Maksimalno pljeskavica je gotova. Sos je kuvan, možda se jede odmah. Ali kačkavalj se baci od ozgo. Da se on zapeče, rastopi, da da još malo masnoće, naravno ovo nije dovoljno masno. I vraćamo ovu redu na 10 minuta. Javljamo se kad bude gotovo. Topi se kačkava i laganice. I evo ga, nekih 15 minuta je provjelo unutra, ide napolje. I evo ga, pljeskavice zapečene u sosu od pečurka koja je zvanično gotova. Tako da, verujem da sam ja među prvim ovo pravio, možda niko ni ne pravio, ali to je potpuno sve jedno, nije bitno. Probao sam da napravim nešto novo i verujem da sam uspeo u tome. Ništa, vi probajte da napravite ovako ili nešto slično. Ako ste pravili ovako, napišite kako vama to ispalo i da li vam se dopalo. Ne vidim zašto vam se ne bi dopalo, jer je sve unutra delikates. Uvijek neki novi izazov, to nam daje volju da guramo dalje. Ništa, pišite, komentarišite, zapratite ako nemate što drugo da radite. I to je to, do sljedećeg videa, veliki pozdrav!